komandante, kasnimo. Naredite oficirima da odmah povuku trupe. Jeste li me razumeli? Šta je, senator? Kakvo ostupanje? Uplašio si se. Ne, neću dozvoliti. Naše najbolje trupe ne smiju biti opkoljene i uništene. Nemci su dobili po nosu, a bez njih propali smo. Ovo je bitka do zadnjeg. Zašto? Zašto do zadnjeg? Četnici se nikad ne povlače, senatore. Eto, zato. Ma, komandante, treba znati i čekati. I to je taktika. Ma dokle čekati? U redu, komandante. Pustimo te priče za moment. Ja hoću da dobijem rat, a ne jednu bitku. Mi ćemo ga jedino dobiti bitkom, a ne bežanjem, borbom do posljednjeg daha. Neka se oni tuku. Neka liju svoju krv. Mi ćemo čekati, čuvati snagu, dok dođe čas i pravi moment. Sad je pravi moment. Za njih jest. Ja odlučujem. Ja sam kraljevski komandant. Meni je poverena vojska. Ja zastupam veličanstvo i vladu. Vaš stav je izdaja, senatore. Uništit ću svakog ko se meni nađe na putu. Pištolj. Daj mu ga. Kralja, u ime vlade, u ime pokreta, naređujem odstupanj. Kapetane, oficiri. Evo me! Evo me!
Duže, komandante. Četnici će prigaziti Novak ovod. Krenimo na Juriš. Izginuće Novak i svi na Čuki. Krenimo na Juriš. Rano još. Druže, komandante, mi moramo na Juriš. Izginuće. Stole! Slušaj, Stipe, dok potpuno ne opkolim četnike, nema napada. Novak i njegov vod... Šta čekaš? Prenesi naređenje. Idi. Razumim. Partizani su nam udarili s leđa. Opa!
Okreći se! Ovamo! Za mnom! Okreći se! Nazad u proboj! Okreći se! U proboj! Za mnom! Proboj! Za mnom! I bliže i bez uzbuđenja. Bombe! Udri bombama! Uproboj, sve ću vas postreljati! Tiši! U borbu, kukavice! Dao pravo.
Ko ti je dao pravo da pucaš u zarobljenike? Stani mirno! Stidi se. Odlazi. Gubi se. Vojni sud će ti suditi.